Samo da pitam Mirku za ljubavni status, je li sve okej, pošto već dugo nisi trudna, je li sve u redu? Ili se planira četvrto? Ja sam nešto malo načuo. Pa stavili smo tri tačke, nismo stavili tačku. Znači tri tačke? Dogodit će se, desit će se. Pa nek svaku te tri tačke razmišlja šta voli. Pa onda predstavim kum da ovo bude. Bukvalno. Dobro. Kum da bude predstavim. Sve okej, znači...